najlepše priče o princezama iz celog sveta. Rodopa i crvene sandale. U davna vremena, kad su Egiptom još vladali faraoni, bio jedan bogat trgovac koji je imao prelepu sluškinju. Uvek se prema njoj lepo ophodio, pa su ostale sluškinje bile ljubomorne na nju. Devojka je poticala iz neke daleke zemlje i nije imala crnu kosu i maslinastu kožu kao Egipćanke, već je bila beloputa. Ostale su joj se zbog toga rugale. Bela si ko sir! I nadenule joj nadimak Rodopa, što znači rumena, jer bi lako pocrvenela na suncu. Smejale su se na njen račun i pravile joj zvrčke, ali Rodopa je sve strpljivo podnosila i uvek je bila vedra i nasmejana. Jednog dana gospodar je vide kako igra. Divno igraš, ali trebaju ti sandale, reče joj on, pa joj pokloni crvene kožne sandale izvezene zlatnim koncem. Bile su prekrasne. Rodopa je bila presrećna, ali su joj ostale sluškinje toliko zavidele da su je omrzle. Posle nekog vremena u gradu Memfisu se održavala velika svetkovina. I Rodopa je želela da ide, ali su joj ostale sluškinje zadale toliko posla da sirota devojka nije mogla da ga obavi na vreme. Kad su svi pošli na proslavu, ona je uzela korpu s rubljem i sišla na reku. Tamo je izula sandale i stavila ih na jednu stenu da ih ne ukalja i ne skvasi. Uzela je da pere rublje i pevušila pesme koje je vetar donosio iz Memfisa. Vide je bog neba Horus i odluči da je nagradi za blagost. Pretvorio se u sokola, obrušio se s neba, pa zgrabio jednu njenu sandalu i odleteo. Stani, vrati mi sandalu, zakukala je Rodopa. Ali soko je nestao. Prava propast. Te su joj sandale bile najvrednije što je imala. Rodopa udari u plač, a Horus odlete do Memfisa gde je faraon uživao u proslavi i ispusti mu devojčinu sandalu pravo u ruke. Gle sandala, kakvo čudo! Poruka je ovo s neba. Nema druge, šta je tu je? Poslušati Boga treba. Mladi faraon je već neko vreme razmišljao o tome da se oženi, ali nikako nije mogao da nađe ženu. Sad je zaključio da bogovi hoće da se oženi devojkom čija je to sandala. S mesta je pozvao glasnike i poslao ih da na sve strane razglase kako će se faraon oženiti vlasnicom crvene sandale. Silne devojke nagrnuše u palatu tvrdeći da sandala baš njima pripada, ali ni jedna nije mogla da je obuje. Te večeri faraon pođe u grad da sam potraži tajanstvenu vlasnicu sandale. Kada je stigao do reke, ugledao je Rodopu kako sva snuždena sedi na steni. Bila je bosa, a u ruci je imala istu sandalu kakvu je i faraon držao. On joj priđe i pruži joj sandalu, pa je zamoli da je obuje. Devojci oči zaiskriše od sreće kad vide izgubljenu sandalu. Obula ju je, a ona ju je savršeno pristajala. Kad to vide, faraon shvati da je konačno pronašao ženu koju su mu bogovi namenili, pa je povede u palatu i oženi se njome.